Nama baš ne ide u poslednje vreme i to traje i traje i traje. I taj dan mi smo se posvađali, ako mi veruješ, zbog kečapa. I to je sve se na kraju završilo jako loše. Stvarno smo jako ružne stvari rekli jedno drugom i na kraju se završilo raskidom. Znaš koliko sam se kao budala? Znaš šta sam sve dao od sebe, povukao se, dao samo za nju. Mogu sam ovdje da kažem, da pošalje ljepšu sliku o sebi, da se šali, da se druži. Lupao, da bija ja i djevojka, šta god. Pazio sam gdje gleda, šta radi, kuda ide. Razumim da što sam ja i sve to pada u vodu. Puf, i ona ništa od toga ne cijeli. Mater, kad sam rekla, ona pogleda, ona kaže, ste normalne, napravit ćete od sebe patinče, njega ste sad vinuli u zvezde, od sane pravite žrtvu, a vas već ćete izbaciti paćenice koje jure za njim, koje priče istu priču. Nemamo ništa, nećemo imati ništa. Ako hoćete neki savjet, možete slobodno dođete, ja ću vrlo rado da vam pomoći. A šta ako te iskuliraju skroz i odmah se bace na njega? Pa, slobodno. Što lepo ne porazgovarate i lepo se raziđete kod civilizovani ljudi. Ide, ide, ne ide, ne ide. A ne ide? To smo utvrdili i sinoć. Evo, ja sam ubijen da mi dalje voliš, da ti je stalo. Evo, jesam li te malo prije pitao da li ti falim? Da li imaš želju da me zagrliš, poljubiš? To je navika. Šta si rekla? Ali to je navika. Evo, kaj je navika. Ja sam primjela tako vertovala sam, raspardala sam se dan dosadno. Prijemi komplimentu muškarca, prijemi. Ti je sloboda, ja sam što da ne. To je to. Ali mi je rekao da sutra sudam da tebe budem s tobom ili bilo šta. Ali sam ja tebi obećala vezu, nic ti meni obećala. Ja mislim da mi dalje prijamo jedno drugo, iako to nekako... Ne možemo zajedno, ne možemo jedno bez drugo. I to je živa istina. Neobjašnjivo. Ne, ne, ne. Šta ne? Ne bi se ja više složila sa tim. Dobro, okej. Ti sam rekao da nema frontova. To? A da se ja samo što trudim, ovo nam to neću. Ti ne trebaš, niti se ja trudim, niti se trudim, šta se desi, ako se desi. Dobro, ako se desi, desi će se da, ili spontano, ili će ostati u kivu, to je to. Da, ili se ti potrebno. Tačno nedelju dana nismo zajedno, to jeste ja sam odlučio da prekinem, da raskinemo, da više ništa nema smisla, da najvjerojatnije nemamo nikakvu perspektivu, nikakvu budućnost. Bar trenutno je to moje mišljenje i ubijeđen sam da se neće promijeniti. Kurajem se kao da ne razmišljam trezveno, kao da neko drugi upravlja mojom glavom. Nemoj da misliš. Šta je najbolje? Onda nemoj da misliš, onda nastavi da radiš šta radiš, sprdaj se, zezaj se. Ako ti prija da priđeš, priđi. Ako ti ne prija, prekineš komunikaciju. To je to. Ne, ništa na silu. Ja bi samo da ti prilaziš. Pa džabe, ja nisam ni čipo trčko, ja nisam ni čiker. Ja ne trčim ni za kim. A prije toga nisi radila? Jes, ja sam bila jako zaljubljena. A sad već? Ja nisam zaljubljena. Okej, dobro. Kao da sam skinuo neki, da kažem, teret sa sebe. Neću reći da je sana teret, ali sam ja sada opušteniji, radim što god hoću, pogledam gdje ja hoću i... Trenutno mi prija društvo nekih možda i drugih djevojaka, ne mogu reći da mi se sviđaju, ali da postoji neki flirt, to da. Da li će se nešto desiti ili neće, između nas više, to ćemo vidjeti vremenom. Mi se družimo, mi blejimo, mi se sprdamo, mi... Ok, da, postoji flirt, ali nije to ništa... Kako ti objasnim, nije ljubav, jebote. Dobro, ja to kao ne govori, ja ništa drugo, ok. Dobro, nema veze. Hoću da vidim da se trudiš, hoću da vidim da li ti se neki način sviđa. Da li bi ti nešto zbiljnije sa mnom. Ako neđe poželiš, to bi što pokazati. Ja svakako da želim vezu, želim ozbiljnu vezu, želim ozbiljnu vezu. To je naravno, ali ja trenutno ne želim vezu, trenutno mi to nije u glavi, trenutno mi nije to, to... Dođe. A upravo ti to kažem. A upravo ti to kažem. A ništa, nismo ni učili nešto, to dolazi vremena. Da smo trenutno na relaciji, da, družimo se, da, prije nam to, da, sprdamo se, zezamo se, tu smo, flertujemo i to je to. Mislim da pati da joj nije sve jedno. Primećuje da se druži samo sa Milicom. Da kažem, drago mi je zbog toga što odmah nije prešla na nekog drugog muškarca iz kuće. Da li zbog toga što su ovi lijepi momci zauzeti, pa joj nije ostao neki izbor ili joj samo prija Milica. Ali definitivno joj nije sve jedno kada mene vidi da pričam sa nekim drugim djevojkama. Isto tako da joj falim, to mi je rekla prije 2-3 noći. Da joj fale moji poljupci, zagrlja i da zajedno jedemo, pijemo, pričamo sve one naše navike i rituale koje smo imali. Nemaš, daš da je gore katastrofa, ne mogu gore da spavam za... Čekaj, ti sad mene indirektno govoriš da bih ja trebalo da dođem tamo se prstavati. Ne, nego ti kažem da onaj gornji deo ne bih mogla za života da spavam. Ja sam baš mislio da ti predložim. Komentarišemo stalno, ceo nekako... A ja sam baš mislio da ti predložim. Znaš, donji, mi smo, znaš kako smo nazvali? Mi smo nazvali nas staročkim domom, penzionarskim domom, a vas nazvali... Čekaj, i ako biš jutra bila sablo, ne bi došla. Ne mogla spavati, nema šanse. Šanse, ne bi mogla spavati.
tam gore, druže, da mi sedi malo. Pa da se ti jabite. Mnogo sam se više trudio nego ona. Ja sam taj koji je skakao stalno za stolom da brani i nju, sebe, našu vezu. Dok je da kažem nju kao ono bojilo briga, šta će ko reći, šta će ko uraditi, šta će ko pomisliti. E pa i meni je dosta toga. Jer ona ima te neke, da kaže, isto prebačaje, čas je takva, pa onda mi skroz drugu priču u krevetu. Naprimjer, onako za stolom, onda dođe kod mene, e, pričaj, volim te, nisam tako mislila, ne znam ja šta mi je. Ja ne mogu bez tebe, ja ću, znaš, pa šta ne. E da ne znam šta da mislim. I kad zaljubila si slijep. Na. Ništa ne vidiš. Poli... Sve prođe. Gdje su ti gledaš da radi? Da, su dobre. Ovo je kao nije stalo. Onako mokre ovo. Dobro je koliko puta sam prešao. Ajde, marš tamo. Baš ti. Seljube, rojene, pokaži svoje pravo lice, ne možeš ustručavaš. Ne možeš ustručavaš. Ti si pokazao svoje pravo lice. Nego zbog toga da ne bi ispalo da sam ja u pravu. Ne, ja pokazam svoje pravo lice kao i ti. Ne, ti ne bi bila ovakva. Ne, ti ne bi bila ovakva. I sve će ti, jer znaš da je ostalo samo mjesec i pol dana do kraja, pa ćeš izdržati. Da je ostalo više, volio bi da vidim šta bi uradilo. Da. A ćeš napolju sve nadopraviti, vjerovatno. Ništa se ti ne brinim. Ja sam rekao da želim biti dominantan muškarac u vezi, da mi prija da se ponaša na neki način koji meni najviše odgovara, kada pazi šta radi, kako se ponaša, šta priča, sa kim provodi vrijeme, i to je živa istina. Zamjerao sam mnoge stvari, kako ona meni, tako i ja njoj. Eto, izgleda da nisam trebao, da sam je možda ugušio, možda i to razlog našeg raskida. Neću više flirtovati sa djevojkama, bit ću sam, družit ću se sa ljudima, ali shvatio sam da i dalje volim Aleksandru i da ne treba to da radim u inat njoj. Ja dok sam se ponašala kako je on želeo, sve je bilo u redu. Kada sam odlučila da ipak... Ja nisam ničije vlasništvo, ja ne pripadam nikome. Ja nisam ničiji kućni ljubimac, pa da mene neko uči i da mi govori šta treba da radim i kako da se ponašam. I kada sam jednostavno odlučila da ću nešto da promenim i njemu rekla da to više nije odgovaralo, onda sam postala najgora. Ja njemu nisam rekla ni da ga volim, nisam ništa od toga. Bilo mi je smiješno, ceo taj neki, ajde da kažemo, razgovor koji smo imali sinoć mi je bio smiješan, ali dobro, nekom shvati da ga ja volim i to je to. A što ti se ne bi pomerila uopće sam? Ne. Ona se pravi da joj je sve jedno, mislim da nije uopšte, već mi je to i nabila lanost nekoliko puta. Čak i danas rekla to kod Filipa, da je nešto preko čega ne može da mi pređe. Svi znamo prvi put kada smo mi raskinuli šta je ona radila, a ja sam joj prešao preko toga, tako da je ovo sad smiješno. Ja kao slobodan muškarac mogu da radim šta god hoću, čak i ona to rekla prije nekoliko dana. Pa se ispostavila na kraju da mi smeta kad se ja izjavio da bih spavao sa Majom Maniković. Jesi me voljela ili nisi, to mi reci? Jesam. Okej, okay. A sad me ne voliš kao? Ne. Dobro, okej. Okay. Evo neka bude da je tako.